Pozdrav ljudi, danas igramo Hunger Games. Još jedna epizoda jedne moćne mape. Play Dado. Idemo za 10 sekundi. I da, danas ću vam reći malo o kanalima. Znači, Dado kanal ćete imati link u deskripciji za njegov kanal, a kanal mu je moćan, tako da pratite i njegov kanal. Krenuo je sad da izbacuje klipove, još nema dosta klipova, ima malo, ali će da se dobije nego Dado. I on će snimati ovako Hunger Games kuću. Znači, svi koji znaju za mene, nek idu na njegov kanal. Imat ćete link u deskripciji. I da, posjetite i Veljkov kanal od Veljkov X Games. A vidite što mi je moćan skin. Novi skin. Da. Da, samo da znate, kada vidite ovaj skin, to sam ja ili moj brat Dado. I zato ja se ne potpisujem na svoje ime, nego hoću da imam neki skin. Pa glupo mi je sad malo jasno stil, znate. Kad nisam znao da igram, pa sam stavio da se skin. Ljudi, napišite u komentarima ako provalite, imat ćete i pod servera isto. Da. Na Kosime Kraka. I ne morate skinuti akaunt. Da. Ništa vam ne treba, besplatan. Ali nema samo Hunger Games, ima svašta. I nema samo Hunger Games, hoće Hunger Games. A da, ali ima još dosta mini igra. Da, played, ne znam kako zove, ali mnogo ekstra. Aha. Ali ima nešto i valjda mini games, mini igre, ali to više ne radi, a mislim da će da proradi zato što pravi neku novu mini igru, pa je zabranio admin. Da, ali to na Servercraftu. Ali to na Servercraftu. I ovdje, samo nemojte igrati sa čitom, molim vas. Banimo će vas admin. Igra je moj drug, tako sa čitom i dobio ban na Servercraftu. I jedno veliki, bože drži, bože drži. I da ljudi, rekao sam za onu koju sam rekao pre, a mini igru. Tu ćemo isto da snimimo, ali to je ljudi protiv zombi. I kao kad vas ubije zombi, možete birati skeletona, zombija ili psa. I bit ćete odjelo i mač. Samo kad je skeleton luk. Stek hrane, odjelo kožu. Dobro, vidjet će. Sad ko nam cilj. Samo mač mu treba. Samo neke česti unutra mu treba. Znači, idemo gore. Idemo uz vodu i da nađemo neki čest. Vidite ljudi, ovo mi uopšte ne secka, možda pomalo,
Ali ne sećam uopšte. A provalite preko čega snimam, preko Bandicama, mislim stvarno, ne verujem. Ali moćan je program, neke igrice ne može baš da snimam, to mi je žao, ali dobro. On malo više za ove, kako se zove, tutoriale, ali i za igrice, pošteno da kažem, igrice može da snima, moćan je. I zbog toga ja njega koristim, zato što se vidim u Facetimu, a na drugim ne mogu da se vidim. I to me zezna. I sad ako padnem, to je jednoga česka, mislim da sam pokupio. Nisam. I evo, od svega toga ja ne mogu da nađem mač. A ovdje se nalaze dijamantske stvari. Našao sam gold onda. Znači, ne verujem. Opa, evo ga još jedan chest. Samo da vidimo. Ja ne vidim. Gdje meč? Ja nisam mač našao. A sad će da me ubila da nisam nema mač. Da te ne nađu. Ima mač. Daj, brate, da imam crveni mač pa bi možda se potukao. Aj, nema mač. Ali odigraću još jednu. Brate, kako me nervirao, pa nema mač. A gdje je meč? Ne verujem ja, ovo, dobro. Nećemo se nervirati. Znači, idemo da prezumemo s čestima. Ne znam ovu mapu, zbog toga nemam pojma gdje su čestovi. Ne igram baš prvi put, ali tu... Naći ću valjda neki mač još nekako. Možda da je čest. Šta mi se dešava? Daj da smanjim. Možda me niste čuli. Zato što grmi. Znači... Halo, ne da krenem. Dajde. Ovu smo izgubili, ali nadam se da ćemo sljedeću da pobedimo. Vidite u sebi vrata što je moćno, znači odmah krećete. Samo sad to i to. Ajde, ja ću sad stopirati dok ne krenemo, dok ne bude ono 20 sekundi. I evo nas nazad. Krećemo još malo. Sad za 20 sekundi, kao što sam rekao. Mapa je moćna, znam mapu. A uskoro ću snimati sa drugim youtuberima, poput Veljko Vesi Games, Mijan Kujović, sa svakim, znači
Očekujte brzo klipove sa ljudima stavim, neću igrati sad samo sam Hunger Games, ali sad mi bežimo, fuck, ovo mi beže se ljudi, moramo da se čuvamo, hoćeš ti, ajde ti, ne može da me zeli, ali dobro, neću ja ni se kim sad svijem, hoću sam da pobedim. A možda vidim sa nekim, ne verujem. Sad ćemo da prilujemo ovo. Pa. Fuck, nećeš, ne! Nema veze ljudi, nego to je to što se tiče ove epizode. Vidimo se u sljedećoj. Ćao!